Pomeri se iz kadra, ne smetim. Ti pošaljem Čopića, ali... Sve ide, sve se snima, znači ne brišem ništa. Nema priče. Pa noca, gde ćeš pored mene? Nemoj da vičeš na nocu. On te to. Gde ti nego pored toga? Sad neću paliti. Upravo prisustvujem na svečanju paljenju freze i paljenju kompresora koje prisustvuje cela gradska svita. Vega. Da vidimo ovaj veliki poduhvat tehnologije, nauke i uspeha. Proradilo opet, proradilo. Ponovo radi kompresor, ponovo radi kompresor. Koliko lokacija u gradu Nišu, da li je to poruka da nismo zaboravili borce i da poštamo to što su se borili i trudili za nagradu.